Dobar. Loš. Zao. A čekaj, sad nismo se dogovorili, sad ćemo pričati. Znaš, šta je ova nedelja u stvari? Uopšte ne... Ne, ova, šta je ova nedelja? Ne znam, ali krenuli smo. Čuo onu pesmu nedelja kad je otišao Hasan? Pa gotovo krenuli smo, brate. Pa čekaj, nemoj da mi rušiš koncept. Pa krenuli smo, Kulačine, gotovo sad. Nedelja kad je otišao Hasan. Znaš kako to na srpskom zvuči? Kulačine smo krenuli ili sad se dogovaramo da krećem? Kako? Nedelja kad je otišao Rasim. E, počeli smo, počela je emisija. Poštovani gledalci, dobrodošli u 136. izdanje prvog sutra političkog špageta. Nikad bolji scenarijo za početak emisije. Ne, ali, eto, stvarno, rodila se vlada. Ja ne znam koliko treba... Što si to rekao, ovo nedelja kada je otišao Rasim? Rasim, pa da. Gde je otišao? Pa nije više ministar posle 2000. godine. 20 godina je bio ministar i prvi put. Prva vlada od 2000. godine gde Rasim nije u vladi. Pa sad to je kao neko biblijsko proročanstvo. Pa, krah materijalnog sveta. One godine kada Rasim ne bude bio u vladi, to je ta godina. Pa zato je 2020. ovakva jebote, zato što nikad, je Rasim nikad, nije u vladi. Znaš, od onog trenutka kad je rekao da napušta vladu, tog trenutka su počeli tektonski korenići. Sve. Vašingtonski sporazum. Vulin ministar policije. Vulin. Pa da, to je sve, jer se znalo, Tarabiću su rekli one godine kada Rasim, i oni su znali kao kad Rasim ne bude ministar, najebali ste. A za početak možda nismo to što si ti rekao, ali smo ne sigurno... Ne previ se fini, Kulačine, ti mnogo više prilici, psuješ od mene u ovako privatno. Sigurno smo u prilici da novu vladu doživljavamo kao mesto gdje će se zaraza korone intenzivno širiti. Zaklinjem se na odanost Republici Srbiji. I biti posvećen očuvanju Kosova i Metohije unutar Republike Srbije. Druže, ja sam samo Dačića ovdje video. I to Dačiće si provalio da se Dačiću ljubi kone babe. Kreće na usta odmah, razumiješ? Da, pa ako uvati, uvati. Da, muško, žensko, nema, odmah kreće na usta i stavlja masku od spotiljka. Ne spotiljka, nisi dobro vidio. Na oči. Ovako stavlja, ovako se stavlja maska. Ovako se stavlja maska, vidi. Ovako. Ako si... nekako Kazi. Staviš, dobro, Dačić nema naočare, ali tako se stavlja maska, ali nisi pričali znao. Smo o Dačiću, pa evo sad sam, ne, evidentno da je Dačić ovom prilikom prvi put stavio masku. Vidi se. On se prvi put suočio sa maskom kao pojavom. Ko šta, bolje na oči, brate, da ne gledam ovo. Pazi bre, Kulačine, smo pričali o tom Dačiću prošle nedelje. Gde je ovde vlada? Gde je Rena? Zašto je ovakav prilog kakav jeste? Čisto polaganje zakletve mora. Druga stvar, da je izglasana vlada 230 poslanika javno glasalo. Prozivku. A čekaj, ovo je zakletva bila vlade? Da, ovde Dačić čita zakletvu njima. I ovo je u stvari na neki način naš omaž Ivici Dačiću. Jer, znaš, on čovjek je pao sa konja na prase i sad će biti samo predsjednik Skupštine i vidi se da mu to ne leži. Pokušava neke fazone, ali ne, i jako kratko traje njegovo predsjedavanje. Jer on obično gleda da šlubi što pre. Ode na pauzu za užinu, ma pa da, pauza za ručak, mnogo jeftinije pa pauza za drugu užinu, pa ali pauza šta je za drugi ručak. Suština je da nijedan jedini član vlade, sem gospođe Čomić i gospodina Zlatibora Lončara, nije imao masku prilikom žvalavljanja sa Dačićem. Ovo možda su prelažali ljudi, koroni imaju antitela. E, ono što ti, je znaš meni, da je, ti znaš da je ceo vrh SNS-a to prelažao. Ono što je meni čudno, to je za svaku pohvalu ponašanje Zlatibora Lončara. Evo, sad je pokazao će biti odgovorniji ministar nego što je bio do sada. Dobro. Ali, COVID princeza naša,
Darija Kisić-Tepavčević dobro. Je imala neku, iz pristojnosti nisam stavio sliku gde ona nemoj stavlja ruku kulačine. Na srce i nemoj kulačine u to, se. Nemoj čak ni u opisima, molim. Ne, ništa, čutim. I ona nije stavila masku kada se žvalavila sa Dačićem. Pa možda je ona preležala. I ne možda znam ima. Da li si primetio da Dačić je svakog ima testirao. Ima dosta šminke, pa šta? Dačić je svakog testirao. I imao je takozvani metla. Šta, uvodiš za dupe ono pa kao ako se ono trzne. Ovako stane. I onda, baš kada vidi da neće, onda krene. Ali ako hoće, onda on ima taj diplomatski stav kulačine. I tako dalje. Ja sam čuo da korona više vata sa leve strane, kulačine. A njega ljubili daj u levo. Da popričamo malo o Vladi. Dakle, Goca Čomić. Ne. Irena Vujović, moja, dakle, moj favorit u Vladi. Dakle, ispravno je Čale provalila da je ova zemlja otišla bestraga kad je reč o ekologiji, dobro. Da bespovratno smo zagađeni, vazduh, vode, kanalizacije, zemlje, sve je zagađeno. Dobro. I onda nastaviš, brate, Irenu da bude ministar ekologije, znaš da ne može da omane, razumeš, tu nemaš. Tako da, što se tog mesta tiče, ja sam zadovoljan. Dobro. Što se Gordane Čomić tiče, evo sad ekskluzivno, kreće drukanje, dragi gledalci, Kulačin i ja, dok smo dumali koga da zovemo posle današnjeg gosta, danas je gost specifičan, dakle molili smo nekog da napravimo neku protivtežu, jel? Dogovorimo se mi, kažem ja u stvari, jebate, ja sam sa tom Gordanom Čomić na ti, drugari smo na Facebooku, ajde probamo da vidimo da li hoće možda da dođe kod nas u gost. Napišem ja ovako, rekao Gordana, mi ćemo od sad na vi, jer ste vi sada u jezgru onih koji su me više puta životno ugrožavali, ali mi bismo voljeli da vi budete naš gost. Idealno je, jer ste vi jedini na mračnoj strani s kojima ja sad komuniciram sa vama. Dakle, jako bismo voljeli, molim vas, javite se ako ste za i ako ste ne. To je bilo u nedelju uveče. Sinovala je. I nije mi ni na... Znači, glavno se pretvorila ono u Tasovca odmah, razumeš? Znači, pazi da je napisala, dragi Marko, ne mogu, brate, znaš kakva je tamna strana. Darth Vader mi je rekao, sine, budeš li... Samo Pinky Happy. Ba ne, oni prate Messenger i kontam, razumeš, ako mi uopšte odgovori na poruku, ali bila bi to sjajna prilika da porazgovaramo sa njom, što je... Dobro, Nada nije utihnula još. Imamo vremena. Pa gotovo, sad sam isprozivao, brate, šta pa. Čekaj, druže, šta ćemo da čekamo? Šta vaše goste? Šta je bilo? Teraj dalje. Kao što si ti imao... Evo sam lepo da popričamo, brate, sa njom. Za koju ja mislim da neće ništa uraditi u toj vladi. Biće samo će zloupotrebiti Vučić, ali valjda žena pametna tolke godine. Vidi to i sama. Vlada uzela neku kintu. Pa nešto što je dobila. Valjda je zadovoljna time. Barem to da bude... Gajbu nešto. Ja se nadam, iskreno. Bila je gotivna nekad. Ali vidi, moj glavni favorit je Ratko Dmitrović. Znači, taj čovjek je meni pik ono, naš jeste, ono... Jeste, imate sličan smisao za humor ti. Taj čovjek je neko koje je meni oličenje svega onoga što novinar ne sme da bude. E, to je on i on je sada postao igrom slučaja ministar u prirodnom svom okruženju, ali kao predstavnik Šapićeve. I on će se brinuti o porodici i tako dalje. I moram da kažem da ako ništa drugo, imam jednog tamo čovjeka koga dobro zna, možda njega uspemo da ubedimo da dođe ovde. On je bez portfelja, idealan za tračeve, da nam priča ko, šta ko? Sam. Novica Tončev. A Novica Tončev je ministar? Tončev je ministar, da. Pa imamo sagovornika. Pa koliko smo puta hteli da ga zovemo? Da zovemo i on rekao hoće. Nije pa rekao neće, a ga mi nismo zvali. Sad neće smeti, sad se neće javljati. Ne, sad, ali sad ono što je najspecifičnije... Dakle, Gordanu Čomić smo raskrinkali. Raskrinkali. Da je i ovaj čovek došla bi ovdje i rekla bi, evo, ja ću raditi na dijalogu opoziciji, pozicije, ja sam ta koja će pokušati da to, znaš, i op, srednji prst, jedan, drugi, i tako. I ne znam ni ja, bilo šta da pričam, može da hvali, bilo šta, nego, evo, nije te udostojila. Mrzim kada mi neko sinuje poruku. A neće da... To je najgora stvar koja može da ti se desi, pošle šegu poruku, je maturi, maturi baš si zgodan. on samo sinuje. Dobro. Vidi,
Pošto mnogo toga bi mogao da kažem apropo Ane Brnabić i sastava vlade, ali prošle nedelje sam preterao, mislim, blažena među ženama i tako dalje, bit će njoj lepo tamo sve. Ja doživljam Anu Brnabić kao sultana u haremu, tako da tu temu nećemo da načinjemo, ali bit će i lepo, priznaćeš. Ali onom kome neće biti lepo u parlamentu, to je svakako ono zrno opozicije koje sedi tamo. Postavlja se pitanje šta će ovdje bilo ko drugačije misli od vladajuće većine. Jel vidite vi kako prihvatate svaku kritiku? Jel vi vidite kako prihvatate svako različito mišljenje? A dajte ljudi, smislite način kako da istrpite šest manjinskih opozicionih poslanika u parlamentu u narednom sazivu. Pa dobro, Enis, svaka čast. Prvo, za, ja volim ovaj pazarski ovaj akcenat, uživanje slušati ga. To ti je malo kao i crnogorski. Pa je, to pa je zato blizu. Zato mi malo podsjeća na Dritanu. Ovaj, super je i drago mi je da postoji, znaš, nekako... osjeća se, baš ću pitan gosta, da li srećan što su u skupštinskim odborima Bizon, Balav Pajkić, Vesela Udovica, nema nikoga, nema Boškića da gađa mišem. Koga je? Slinu gađao mišem? Nije. Koga je gađao? Onog majmuna. Majmuna gađa. Znači, nema nikog, razumeš, da tu napravi, ali tu je Enis i vidim da su ovi odmah ispizdeli jer njima fali, a pominjali su i naša gosta su pominjali, ako nema veze, vrate. Pominjali se, ali vidi, stvarno ih je pogodio u žicu. On je rekao, ako vi ne možete naš šestor ovde od 250 poslanika... baš da, im je rekao kulač. Pa ne, ali pogodio je suštinu priče. Znači, oni... ali na šta je fora? Kako on ili bilo ko tih šestoro ljudi da nešto kaže, tako kreću da grakću odmah. Pa tako Milenko, je bilo i pre. Jovanov, kako on kaže, Đuka. I javlja se onaj picopevac mali, onaj Đorđe iz SPS-a. Svaku, ali on bukvalno mora nešto da se dokazuje, ne znam čemu i kome, ali konstantno se on javlja da ih znaš tamo spušta. Znaš sam kako kod njih ide dokazivati na raznim nivoima. Da, kako se zove Đorđe? Pa koga boli uvo kako se zove? Nije bitan uopšte. Kakav Đorđe? Ali kaj ti odmah krenu, i onda krenu oni politarci ovi za ove akademije koju vodi bivša žena Aleksandra Vučića, ona im drži predavanje, hvali se sa tim fotkama po Twitteru i ti tamo nemaš šanse da čuješ bilo šta što njima ne odgovara. Odmah krenu da grakću i goodbye čar. No, dobro, znači nastavili su u stvari istu praksu. Imaju isti pravilnik o radu, jel, kao i prošli put. Ako neko, ko zna, naš neko odlepi u nekom trenutku, preleti, odleti, prelomi se SNS na pola na sred ovog mandata nekim čudom, pošto nam je to ostala posljednja nada, rekao bih. Ovaj, ali, i, znaš, prosto znaju da mora da se grakće. Ali dobro, bar ima neko da ih nervira, ako ništa drugo. I to je baš nerviraju, vidim, pošteno ih nerviraju. A čekaj, ali, koja je opozicija? Pazarci i Albanci? Da, ali ne svi pazarci. Deo pazaraca muftije Zukorlića je podržava vladu. Jer je dobro, on znaš i sam kakvi su pazarci. A to ti kaže. Ali ovi lafovi i ovi... iz ove albanske partije dole sa juga Srbije, oni jedini su nešto rekli. I ja sam pratio, nije to ništa strašno što su oni rekli, bukvalno ono što bi ti i ja rekli u tom parlamentu na kulturan način. Za razliku od nas, oni su tu na kulturan način. Da, ali njih 100% tog parlamenta ne gleda kao na Albance, nego kao na Šiptare. Pa da, mislim, tako i to je čovjek da, lepo i rekao u jednom trenutku. Šta uopšte govori? Otkud ovo da govori? Ovo da govori ovde, da. Otkud ovo u parlamentu je? E, a sada cela ova priča oko vlade i oko ove koalicije, inače 227 je valjda ili 3 je bilo glas, je toliko poslanika podržalo, nikad jedna vlada nije imala toliko. Ostali nisu uboli vrata, brate, pokud su glupi ko noć. Si vidio ti kakvi su ti poslanici? Imaćemo kutku jednog, nemoj. Imaćemo jednog, ali ih ima 250, od kojih je 200 morona, brate. Znači, ti sad pitaš zašto je za vladu glasalo 200 ljudi? Pa nisu mogli da nađu vrata brate, razumeš? Ne, nisu znali gdje da ubace kartice. Nisu se tražili restoran skupštinski. E, ali najveća fora, sad moram ti kažem i to, da vidiš ti Dačića kad je krenuo da se pravda
Zašto je samo 220 i nešto, a trebalo da bude mnogo više? Evo, ja bih objasnio. Rekao je, izvinite, nije onaj broj koji ste očekivali zato što dva poslanika nismo zamenili. Marka Đurica i Novi Đurić je... Pa zajebavo ih je. Čoveče, na drugi način je Ivica Dačić restao i rekao isto ovo što ja. Ajmo dalje, brate. Previše smo potrošili vremena. Sve ovo, Mare, sve ovo ima ipak neki kontekst, podkontekst. Neki sako koji će možda biti priča za sljedeću godinu. Dobro. Da li je to sednica na kojoj vi podnosite ostavku na čelu predsjednika SNS-a? Najavljujete to već nekoliko godina. U čemu je problem? Vaš predsjednik Tomislav Nikolić je to učinio odmah. Šta je problem da i vi to učinite? Velikih promjena će biti u SNS-u, ali ćemo to da prepustimo članstvo Srpske napredne stranke. Nisam više siguran za šta navijate u svemu tome, tako da ne mogu da vam kažem da li ćete vi da budete srećni ili ne, ali uveren sam da će ljudi u SNS-u biti zadovoljni našim rešenjima. Meni je u ovom prilogu, dakle, kao što sam i pre priloga rekao, najzanimljiviji njegov sako. Znači, spao je na buvljak. Second hand. Second hand. Ja prolazim, brate, 200 dinara. Znači, brate, lik je spao na sako, mislim, nije spao. To mu je neko rekao iz PR, slušaj, druže, znači, svi kenjaju da nosiš patike od 70.000 evra, odela od 700.000 evra, daj malo smanji. Evo. I on, pošto je degenerik, razumeš, i umobolnik, on nije mogao smanji normalno, na sako od 2.000 dinara, razumeš, tamo negde. Nego otiš u drugu krajnost. Da, prošlo tamo, ne znam, u Janjicima sigurno ima neki second hand, 150 dinara sako, on ga obukao, Žaklina ga iznervirala, on se nakenjao i šta ja sad treba da komentarišem? Ali šta je tu suština? Suština je što on ima ideju da sebe, pa da sebe predstavi sljedeće godine kao kandidata naroda za predsjednika Srbije. I zato će on kao da podnese ostavku i onda će kao njega Dačić i Šapić da podrži sve drugo i onda on tu glumata. Nenade, molim te da ovu emisiju gleda iko od tog naroda o kome ti pričaš, o kome on predstavlja tu svoju igrariju, pa i da pričamo o tome. Ovo je zaista prilog o njegovom sakovu i o tome što je opet ga je ova iznervirala Žaklina Tatalović. Da, čak na kraju pale na oči. Volimo to uvek da vidimo. Da. Dakle, kad god Šizo je ispizdi, bliži je Šlogu, mi radosniji i nada je veća i jebi ga, znaš. I onda dođu smo mi do teme u koju se jezivim snagama nad čovečanskim naporima uključio UNS. Dakle, to je presuda gde se odlučivalo na sudu, gde je samo jedna strana bila zastupljena. I ja sam stvarno razočarana i u N1 i u Novu. Moram da vam kažem, nije lako uručiti pa poziv. Mi imamo dokumenta. Da, mi imamo dokumenta. Pa dobro, pokažete nam dokumenta. Kako je moguće da imate dokumenta koje nećete da nam pokažete? Kako bi advokat uopšte te jedne strane mogao da učestvuje? Pa otkud mi to znamo? To ste nam vi rekli da je advokat te jedne strane. To je tvrdnja iz N1 da je jedna strana angažovala advokata. Ja ni to nisam sigurna. To možete vi da tvrdite, ali ja ne znam. Oni kažu da nisu. Vi mi sad pokazujete neki dokument. Ja ne znam šta je to. Dakle, ja... Kako znate šta je to? Pogledajte još jedan put. Dakle... Znači, piše vam ovde lepo. A ne znam... Ja ne znam šta da radim, stvarno ne razumem. Ali piše vam lepo, znači, ne možete da kažete da ne razumete o čemu je reč ako se vam... Vi mi pokazujete nešto iz vašeg telefona da ja vidim. Ja to ne znam šta je. Dakle, mi i ti ja smo potpisali ovu peticiju jer smo mi deo redakcije Nova RS, znači da se zna, mi se osjećamo delom, zalepljeni smo za ovu kuću srcem i dušom. Ne mogu da se pomerim. Ali nisam baš razumeo šta smo tačno potpisali, osim da je ovaj dripac, šta mu je pokazivo, koje dokumente se telefonu? Verovatno pokazivo tu presudu ili te dokumente na osnovu kojih je Ministarstvo pravde... I se sjećaš ti prethodnog direktora UNS-a koji je bio sasvim korektan lik? Predsjednika UNS-a. Predsjednik, izvini, molim te. Toliko je bio korektan da ga se ni ne sjeća. Ma bio je korektan, imam ovde, bre, išli smo na... Da, nije bitno. Ne, ali šta je tu suština? Tu je suština da UNS se nikad nije... obratio za neki dokument Pinku, Studiju B, Prvoj, Happy-u. Znači, oni to nemo posmatraju. Drago mi je što se ponovo iskristalisalo, jer u jednom trenutku je UNS počeo da liči ponovo na udruženje novinara,
A sada je ostalo jedno normalno jedino udruženje novinara, čiji smo i ti i ja članovi, a to je Nezavisno udruženje novinara Srbije. Jedino što smo sami sebe zeznuli, jer sam ja teo i Ljilju Smajlović da pozovem u goste, ona ima kohones, što bi se reklo, mislim da bi ona došla, ali sad ne možemo, pošto smo zaradili... peticiju. Pošto smo popisali peticiju, zamolili ih da, kako da zovemo Ljilju Smajlović u goste. Pa da. A bilo bi, na šta bi nam napravila? Sine, znači, ono, očerupala bi nam svo perje. Ali bila bi zanimljiva epizoda. Ali dobro, šta da se radi. Kulačine, uspjeli smo da ga spustimo ispod 20 minuta, ali... Na veliku žalost naših gledalaca koji dalje insistiraju da trajemo što duže. Da, dosta mi je više tih gledalaca, jer ali... stvarno bre niste normalni. Da li je moguće da posle 4 epizode bre vi dalje kukate, a mi i svaki put prekardašimo. Ovaj put nećemo. Gostu ćemo skratiti intervju. Idemo na kratak predah i odmah sa gostom da krenemo da brstimo tebe. Da brstimo. Da brstimo. Dobar. Loš. Zao. Dragi gledaoci, kao što znate, ovim medijima na kojima smo mi vladaju čuveni Đilas i Šolak i Đilas, i imamo neopisivu čast da ugostimo u Dobar loš u podcastu. Čekaj, moram da se namestim drugačije malo, izvini kamermane. Imamo... i ne smem da ga gledam u oči, imamo neopisivu čast da u Dobar loš zao podcastu na Nova RS ugostimo jednog od naših gospodara, Dragana Đilasa. Gospodaru! Hvala vam, gospodaru, što ste došli. Hvala vam, gospodaru, što ste došli u Dobar loš zao. Nemoj ga gledati u oči. Nemoj vidi jadan ovdje. Dobro, Dragane, hvala ti što ste došli. Stvarno niste normalni. Pa mislim, pišu si, ja kako pogledam koje novine, Đilas, Šolak, United Media, ovo ono, mi smo sad deo toga. Mene samo ja Marko, bolje da... Mene Marko samo zamolio da pita za taj topli obrok, da li će da legne. Da će bude topli obrok. Gospodaru, da li će biti toplog obroka? Biće. Dragane, dakle, bili su izbori 21. juna, čekali smo 100.000 meseci da Ana Brnabić ponovo postane šefica vlade, to jest ti si čestito uspet bojkota građanima, nema opozicije nigde osim ovoga Enisa da, i još par Albanaca, nema je skoro ni u lokalnim parlamentima, jedino gde je možda nešto moglo da bude, tu je Zelenović imao jedan alamo, i ono što se desilo na kraju, ovaj ludak je zakazao izbore nove parlamentarne zajedno s predsjedničkim i beogradskim, na kojima će tvoj bivši kolega Šapić izgleda da bude kandidat za gradonačelnika, za nekakav 3. april koji je za manje od godinu i po dana. I šta ćemo raditi? Hoćemo bojkotujemo? Viš ti koliko je sve to nenormalno. Ajde! Pa čekaj, znači, ajde. Fascinantno izbori i onda nema vlade, a već se zakazuju sledeći, onda ta jedan čovjek kaže ovi će da budu maksimum 17 mjeseci poslanici, a vi 17 mjeseci ministri, oni svi kažu hvala ti gospodaru i na tih 17 mjeseci bolje ništa nego ništa, krši se malo ustav, ali to nema veze. Mi se onako usput mislim. Ono što se pokazalo da kad smo rekli naravno neće 4 godine biti ova vlast posle bojkota, sećaš se da je puno ljudi reklo nemoj da bojkotujete, dajete im 4 godine vlast i tako dalje. Mi smo rekli ima ljudi, to je nemoguće kad ne bude opozicija u parlamentu, ne može tako, i to se pokazalo. Ja očekujem te izbore i za kraći rok od 17 mjeseci. Pa je li ima fore, izvini, prekinuću to, pa je li ima fore da i u ovom... Ja ćutim. O, gospodaru, izvinite, ja povlačim svoje pitanje. Ali čekaj bre čoveče, znači, je li imali fore da evo sutra Gordana Čomić otpočne jedan civilizovani dijalog između opozicije i vlasti, imali fore da do 3. aprila 2022. se steknu normalni uslovi, znači, iz izbora? Ima. Ja sam siguran u to. Suština onoga čemu mi živimo u Srbiji. Mi živimo u jednoj ogromnoj izbornoj krađi koja traje još od 2014. godine pa nadalje. I ona je podeljena u nekoliko tih delova. Nije to samo na dan izbora ubacimo 300.000 listića ili kao što ona žena
iz Dosta je bilo pisala kako su brojali predsjednički izbori 2017. Kao u Alan Fordu, ako znaš, kada broj jedan deli pare, jedan tebi, jedan meni, jedan tebi, jedan meni, jedan tebi, jedan meni, i sad je svi začude koji njegov likovi svi. Jedan, dva, tri meni. Yes. I onda je ona recimo tad napisala, to sam čitao, iako tad još nisam bio u politici opet, kako predsjednica odbora kaže ti brojiš Vučića, ti brojiš Radulovića, ti Jankovića, i sad oni kao izbroj, ovaj kaže 450 za Vučića. Ona kaže, ali da proverimo? Kaže, šta da proverimo? Pa vi ne verujete čoveku, i sad ona nije verovala čoveku, ispostavi se 310 recimo. Ali to nije samo taj dan i nije samo pritisak na birače. Tu je ta priča o istraživanjima, pa dođe ovaj Marko Uljarević koji kaže Vučić ima 65%. Pa i onda svaki dan tako ima 65%, pa faktor plus, i ljudi kažu ovdje nema šanse, samo opa, idemo dole, a to nema veze sa životom. Znači, ne moraš da imaš sad matematički fakultet. Dobro, to znamo. O, gospodaru, dozvolite, da, molim vas, ali, da vas prekinem još jednom. Ali vidiš, Marko, ti kaže, znači, to sve, sve mi to znamo, ali nikako ne gledamo tu celu sliku koja dovede do toga što dovede. Jer sad tebe neko ubeđuje da Vučić na ovim izborima, gde mi nismo učestvovali, je dobio 61%, a na ovim gde ćemo učestvovati, biće više. Pa, složit ćeš sve, to nemoguće. Ali to je ceo jedan proces. Mi treba ljudima da objasnimo da je situacija, što oni osjećaju negdje, to su ono, pa ja ne znam, malo te niko ko glasa za Vučića, i te, znaš te rečenice, uđeš u taksi pa čuješ šta ljudi misle, kreneš negdje, naravno da ima glasača Vučića, ali nije to to. U ovom trenutku je razlika između onih koji su za Vučića i onih koji su protiv Vučića u nekih 200-300 hiljada ljudi. I to jako malo. Slobodnog RTS-a 9 mjeseci, nema pritiska ljudi da glasaju, da izgubit će posao ako ne glasaju, i ovdje priča. Znači izlazimo na izbore? Samo mogu ja, Marko, da se izborimo za te stvari. Čekaj, gospodara, jako važnu stvar, samo izvi. Ako mi smo veoma skeptični, obojice, mislim da pričam i u Markovo ime, da bilo šta može za 9 mjeseci se uradi, naročito ono što je najvažnije, RTS da se oslobodi. Da li onda ipak izlazimo na izbore ili ne izlazimo na izbore? Ja sam siguran da ćemo mi da dobijemo drugačiji RTS do izbora. Tako da tvoje pitanje ne može da prihvatim ga ne dobijemo? Kao pitanje. Pa ne može da ga ne dobijemo, ljudi. To isto bila priča, a šta ako će onda vlada 4 godine posle? Vlada 4 godine, dobro, ne vlada. Znači, RTS sigurno postaje normalan? Pa neće on biti sigurno do kraja normalan. Nemoj sad da se lažemo. On sad ovaj Vučić tamo negde sedi i pravi priču šta će da da, šta neće, kako to da zapakuje. Sjeti se samo da je u jednom trenutku RTS 2019 rekao sad ćemo da zovemo ove opozicione lidere da nekad nešto izgovore. I onda otišao Vuk Jeremić, da milion ljudi, otišli Pavle Grbović i Šapić koji je tad bio opozicija, 700.000 i više nikad nije bio. Sad zamisli ti da milion ljudi čuje neki plan, recimo mi kažemo bit će tolike plate, bit će ovo za poljoprivrednike, bit će ovo za ljudi koji imaju decu sa posebnim potrebama, ovdje ćemo da napravimo ovakve škole, ovdje neće, na osnovu ovoga neće više ljudi odlaziti iz ove zemlje, zato što će moći bolje da žive. Pa oni čuju, pitaju kako, pa mi kažemo tako, oni kažu dakle pare, mi kažemo evo odavde pare. Misli da to ne bi ništa promenilo. Zamisli da čuju ove lekare, ovih 3000 koji su potpisali protiv kriznog štaba. Da oni kažu šta treba se radi, opet dolazi ta korona. Znači sve te stvari, kad se pojave na RTS-u, će izazvati velike promjene kod ljudi koji danas njih 50-60% nema nikakvu komunikaciju sa nama, niti mi možemo nešto. Ko će naterati Aleksandra Vučića, psihopatu, da da smekša i da do 2022. i izborni uslovi budu normalni i RTS normalni, dakle mediji otvoreni? Nema ni jednog, Marko, nema ni jednog diktatora koji dobrovoljno nešto prihvati. Mislim. A to, ko će ga naterati? Pa naterat će ga to što je ipak ova zemlja deo Evrope. I bez obzira koliko on pokušavao da tu igra nešto, meni to lično noši bicarnje, gdje je kuglica, pa čas je ovdje, čas je onda, na kraju kuglice nestane potpuno, pa onaj koji to radi dobije batine često od onih koje pokušava da prevari. Jednostavno, Evropa je takva kakva je. Da li su divni? Pa nisu baš divni. Da li nas malo zezaju 30 godina? Pa i malo više nas zezaju u ovih 30 godina. Ali Srbija je deo Evrope. I mora poštuje neka pravila. Inače će ti ljudi koji su na vlasti imati sankcije. Kad mislim sankcije, to znači samo da li će on moći da otputuje negde, neće. To znači malo i te neke pare koji su tu mnogi uzeli, postaju problematične, svašta se tu dešava. Jednostavno, imaš izveštaj Evropske komisije, on je vrlo precizan, imaćeš Evropski parlament koji će biti još oštriji, već si imao situaciju u Makedoniji tako, imao si u Crnoj Gori tako, imaćeš u Srbiji tako, i samo je pitanje na ljudima koji su spremni da se bore protiv ove vlasti. Da li će uspjeti da ubede te ljude koji su protiv i shvataju da ovo ništa ne valja,
da izađu na te jedne normalne izbore i glasaju. Teo bih da završim priču o bojkotu pa da pređemo na nešto drugo pitanjem. Šta je to opozicija od 21. do danas uradila? Pa pre svega je uspela da sa tim ljudima u Europskom parlamentu uspostavljenu komunikaciju, da ne dobijemo potpisan papir sa 311 poslanika, što je maltene većina koji mi kažu da ovo nisu izbori, ovdje nema demokratije, ovdje nema ničega. A i s druge strane, ono što radimo, nekad dobro, nekad loše, jeste da ljudima to isto objasnimo. Jer nije ovaj bojkot bio samo za te strance, nemoj neko pogrešno shvatiti. Ovo je bio i za nas da shvatimo. I neki ljudi, 60% nije glasalo. Pa da, i tako. Neki ljudi su mislili da mogu, recimo, pa se pokazalo da ne Niko može. Niko nije uspio, to je nije, jako zato što, bitno. To smo pričali, ljudi, ne može to. Ne možete, vi imate mafijašku državu, vi imate sistem koji je zatvoren potpuno, to vam deluje kao neka da tu neka normalnost postoji, ne postoji, bre. I ne može. Sve će to da se promeni kad se ove uslovi izborni promene i ako opozicija pokaže malo zrelosti. Znaš, mi danas živimo u zemlju koju opet sad neki viču, a vi niste opozicija, vi ste izašli na izbore, a oni viču ovima drugima, a vi šta ste radili i tako dalje. Ja mislim da ljudi u ovoj zemlji očekuju da mi pokažemo neko malo jedinstvo, neku normalnost, da shvatimo da s one strane postoji neko ko uništava sve vrednosti, sve što postoji. Pa evo, I moramo da radimo zajedno, da dođemo do takvih uslova, da taj narod možda kaže šta misli. Mali dodatak pre nego što se preuzme Kulačin, ali vidiš ti šta ostade od opozicije posle 21. Dakle, u DS-u se napravio totalni pičvajs. Dveri su krenule sada sa nekom kampanjom promene sistema. Savez za Srbiju više ne postoji. Neka ujedinjena opozicija Srbije postoji. Tadić okuplja isto neku opoziciju. Pojavio se Prle i ovaj Bakić, Jovo Bakić. Aha. Prle. Ne dajmo Beograd, ne znam nija šta je to. Sada i Zelenović pravi svoju kolonu. Dakle, imali smo Savez za Srbiju, to je delovalo kao, dakle, eto, najveći deo. I Jeremića sam zaboravio, davno ga nisam viđao u medijima, pa onda ga nekako smetnem s uma. I šta ostade od svega toga? Mislim, kako ujediniti sada to? Ja mislim da treba se ujedinimo oko tih uslova za izbori, oko te borbe da dobijemo to, a posle će vratno biti, ne znam, jedna, dve, tri kolona. Ono što ljudi, bojim se da ni s ove strane svi ne razumiju, mi jedan front moramo da napravimo. Znaš, i sad, okej, možda se ne volimo ti i ja ili vas dvojica, pošto mene svi vole, tako da izbacimo ovaj besmislen primjer da me neko ne voli u ovoj zemlji. Dobro je fora, moraš priznati. Gospodare, znači, vas svi vole. Da, znam. Vas, ne znam ko vas ne voli, osim ovih što, on nije normalan. Osim ovih što slušaju svaki dan da sam ukrao 619 miliona, tuko sve živo, mislim, prodao Kosovo, odvojio Crnu Goru, a da, to su sitnice. Elem, a jedan jedinstven front, taj jedinstven front znači borimo se za te i te uslove, znači ok, RTS, posebno ministarstvo koje će da sprovodi izbore, da imamo, kako će se odvojiti izbori, da mi se napriš opet neki tu baš i bozlu sve odjednom. Svih mogućih. Ma naravno. I oko toga smo zajedno. Ne moramo da budemo zajedno u stvarima o kojima ne mislimo isto. To je nemoguće, nije ni fair prema tim biračima. A nije bilo već i pre tako? Kada sa sporazumom sa narodom, ugovor sa narodom... Jeste, ali opet, ali samo ti kažem, bez sporazuma s narodom ne bi bilo snage za bojkot izbora, jer on je vrlo bolan za svaku stranku, pošto ostaje bez financije, bez mogućnosti da negde nešto kaže. Znači, to je jedan proces. Ja sam inženjer i ja to gledam inženjerski. To je jedan proces koji nama sigurno deluje predugačak, veruj mi, mene koji svakog dana pomenu 150 puta, meni je svaki dan predugačak. Kad odem na suđenje, pa ona sudica čita tamo, vi ste tužili Informer zbog toga što je objavljen tekst taj na naslovnoj strani gde piše Đilas majmun. Ja kažem da. A ispod toga piše Đilas ćuti kao... Ja ne kažem što. Jedna žena kaže, diktirat ću slovo po slovo, pa p i tako da. Znači, izvini, moj život je dosta nesimpatičan. Ali to je jedan proces koji ide, razumeš, i koji ne može da se završi drugačije osim promjena u ovoj zemlji. Jednostavno ne može. Ovdje se sve raspada. Ma sad kao niko ne zna. Ne znamo da se ovi kriminalci svađaju međusobno. Pa ne zato ona malo gori po nogama. Ne znamo da predsjednik ne može da im naredi pošto im nije gazda, nego su bili partneri u svim tim stvarima. Ne vidimo kako to izgleda, kakvi ljudi isplivaju na površinu, sve gori.
kao ne vidimo ekonomski boljitak, gde je bre boljitak, o čemu pričate ljudi, mislim. Znači sve se to vidi, mislim, nemoj da se šalim, nemoj da ne pričamo. I sve to dovodi do tog kraja. Ali treba ipak imati i ljude na terenu. Meni se čini da u ovom trenutku ovo što je ostalo od opozicije uglavnom se bavi marketingom, koristan je to marketing razotkrivanja miliona afera i ogromnih banditskih stvari koje radi režim, ali kako stojite na terenu? Neko će morati da broji glasove. Da li kad ćete izaći malo među taj narod? Da li ima dovoljno vremena za to? Ja sam juče došao iz Knića gde sam bio s ljudima 4 sata i osnivali smo odbor i u ovim uslovima sve pod maskama i tako dalje. Svaki dan neko negde ide po Srbiji, samo se naravno ne možeš ni da vidiš to negde mnogo, pošto to čak nije neka velika vest i za profesionalne medije, a za ove druge da ne govorim. Ovi ljudi koji se bave najviše aferama, ok, tim nazvat ću to marketingom, ja mislim da Marinika radi jedan ozbiljan posao da pokaže šta ovde sve ne valja i tu ima još nekih ljudi poput Miki Aleksića i ko još sve to radi. Ozbiljan posao, ali za nju sjajan marketing, mogu ti reći. Ali, znaš šta, pa svako ko je pohvali zbog toga, ono je to zaslužilo, pošto prvo treba hrabro za to, drugo treba sedeti pa sve to naći, pročitati, spremiti se i dati sve te podatke. Znači, svaka čast svakome ko to radi, a s druge strane mi moramo ljudima da ponudimo šta će to biti drugačije kad se promeni vlast. Evo, ja sam juče u Kniću pričao sat i po s ljudima, imao sam 100 pitanja da im objasnim šta će biti drugačije, da neće biti isto, kako mogu da rastu te plate, šta će biti za poljoprivrednika, šta može za njih, šta, zašto, odakle, pa mi čovjek pita, odakle pare za sve to, pa onda ja objašnjam, ovde trošimo 750 miliona bez veze na državu, više nego pre 8 godina, ovde gradiš nacionalni stadion fudbalski, ovde trošiš pare, znači sve to kad malo sabereš, kad kažeš ovo sad sečem, ukineš korupciju koja je danas na 70% svakog posla, tebi se paljaju pare. Znači, ja mislim da o tome treba da pričam. Da ljudi shvate da zaista će biti drugačije. Da nije samo ideja sad ovi se promeni, idemo dalje. Jer mora, bit će takav pritisak da čak i ako neko ko je danas opozicija razmišlja da samo se ubaci negde, neće moći. Neće. Kaži mi, kako gledaš na ovu vladu kontinuiteta? Kako se tebi čini i ko je tebi najzanimljiviji lik u ovoj vladi? Ja nisam se mnogo bavio ovom vladom, mislim, zato što, kako ti kažem, ja... Dobro da nam je ostalo 3 minuta za tu temu. Ja smatram da su ti izbori bili lažni i da je to jedna sad ekipa ljudi tamo koja je nabacana za kao privremeno da nešto završi, treba završi. Ali kako može da bude čovjek toliko glup i da, na primjer, sa mesta epidemiologa postane ministar za rad? Ne, gde je tu logika? Čekaj, a kako može menjaju se infrastrukture, energetike, među vojske i odbrane. Pa, sve to. Mislim, čekaj. Najbolje pitanje koliko je opasan... Meni ovaj Šapić je Vratko Dmitrović, mislim, da. Fenomen. Zato što ja imam lični odnos s njim, vi se ne sjećate toga. 1992. kad sam vodio taj studentski protest, onda smo Vučoviću napisali jedno pismo, onako, pošto nas naravno nije zvao, kako on veliki, uvijek bio opozicionar i kao, eto, ajde, pozovite neke studente, nešto kažemo. Bilo ako dosta dobro napisano i onda se on primi i pozove. I ja sedo s Ratkom Mitrovićem, kao prvi čovjek koji je bio protiv Miloševića i dobio intervju na RTS-u. Vi ne zamislite kako to izgleda, on sad čovjek dođe ovako sedne i on ima, ako papir ko što vi imate, i ima pitanje i odgovor A, B, A, B, V, G ili A, B, C, D. Pa ako bude ovako. I onda ako bude ovako, onako. I onda ja, pošto govorim kao student, kao i dan danas govorim ono što mislim, ja, ako on ima A, B, C, D, ja pod E uvijek odgovorim. I onda ovako gleda, nema tog odgovora pod E, onda pređe sljedeće pitanje. I tako se završi emisija, izlazimo mi, kažemo onaj pokojni Simo Gajin, ali te ubi ovaj dečko, Ratko, bre, pocepate na froncle. Onda smo slali telegram saučešća, jer tako je to bilo 1992. Sad taj čovjek postaje ministar za, ne znam, brigu o porodici. Sazreo je vreme. Da, mislim, sa svim tim svojim backgroundom, sa tim što ga optužuju za antisemitizam, sa tim nekim tweetovima, Za koje čak i Sergej malo dete, i on ima pristojnije čak od ovog. Znači, sad imaš takvu jednu vladu koja se napravila, šta će oni da urade? Ima u stvari jedno goruće pitanje u vladi, a to je, sećamo se svi 7. i 8. jula jedne neverovatne pokazne vežbe srpske policije, dok je doktor i jedan od najpametnijih ljudi u zemlji, Stefanović, rukovodio tom policijom. Koliko je opasan Aleksandar Vulin na čelu ministra policije? Dobro pitanje. On je opasan na bilo kom mestu, mislim.
Tad će se on boriti protiv mafije i kriminala. Ma gde će Vulin da se bori protiv bilo čega? Ajte bre ljudi da... Možda će se boriti mislim, protiv građana, batinama. A mislim, ta rešenja, to ponižavanje koje u stvari ovaj glavni čovjek u ovoj zemlji pravi i svojim ljudima i građanima ove zemlje, takve neke likove postavljajući na ta mesta, to je fascinantno. Znači, svi znaju da je Nebojša Stefanović u sukobu sa Vučićem, pa je zbog toga prešao na mesto ministra odbrane. Pa ne smije da ga odbrane. Baš tako skloni. Jeste, zato što su mu rekli, evo, ostaćeš ti ministra policije, ali direktor policije će početi se baviti svojim poslom da si ti nebitan, pa on shvatio bolje da je u vojsku, malo ipak tamo nešto možda radi. Onda nađu Vulina pa ga stave. Sad će Vulin da se kao bori protiv kriminala od tetkinog stana 200.000 do svega, mislim, smejurije. Znači, ovde neće niko da se bori protiv kriminala dok se ne promeni ova vlast. Izvini, taj Stefanović, koliko puta si ga čuo da govorio dok je bio onaj Đilas i žuti, bilo je mnogo gore, kriminalci da, su vršljali, sad više li... nema tog kriminala, mi smo se izborili. I onda dođe predsjednik države i kaže, sad bi ja ustao, ne smem zbog kamere, dobar dan, dobar dan, ovde je mafija preuzela sve, otima ljude, ubija, pljačka. Onda dođe ova Brnabićka, kaže, mafija je u državnim organima. Če bi ljudi, šta se desilo? Za vikend to bilo? Kad se to desilo? Možda smo prespavali, brate. Kako sad, nigde nema mafije i vi ste sve to završili i onda jedan ponedjeljak dođe i ti kažeš, znači mora da je za vikend. Ja šta ste radio ovog vikenda? Pa mafiju sam organizovao. Pa ja, kako sad odjedno? Ali ono što je zanimljivo u tom saopštenju bilo je posle uspešne borbe se od 2012. godine protiv tajkuna. I sad ti uzmeš malo da izanaliziraš tu borbu. Ta borba je završena prvostepenom presudom po drugi put Miškoviću na 3,5 godine i 8 miliona dinara. Borba je završena. Znači, toliko je završena. Pritom, ajde da dodamo malo Šarića i, i ovo Kosmajca. Znači, nema ništa ni urađeno. Čekaj, stani ovako. Znači, uhapše Mišković... Čekaj, ono je škaljarci ubijeni. Kako bore, kako... Pa ne, protiv koga se boriš? Pa ne, malo... Pa ne, moraš malo da se boriš da ubijaš škaljarce, kad pobiješ sve škaljarce, eto, jedno klana manje, ostane ovaj drugi, nema veze. Ne može sad dva klana, jedan klan je dovoljan. Kako neko... Samo ovo za tajkune, to mi je najzanimljivije. To te boli, a? A, da, zabolelo. To ga beriš. Pa ja sam veliki tajkun, to je poznato. Vidite gospodaru Kulačinovo ime što smo pomenuli. Ovaj, 619 miliona evra. Ja nisam to spomenuo. Sad je rekao Dijan, to mi je neko prenao, pošto ja ne gledam. Dijan debele zido. Debele zido? Ste vidjeli tu? De? Pa ne znam, u stanu. Filuješ zidove lom. Malo si... Da, pa ne znam, mislim, vjerovatno sam ubacio u zidove, pa pretpostavljam. Zato nećeš na kafu da zoveš. Ja mislim, dolaze ljudi sa krampovima, brate, i kreću. Ma ne, ono malo, naprave rukicu. Pa i sad bora proti tajkun. Uhapciš Miškovića po jednom osnovu, onda ga za to oslobodiš, ali ga osudiš po drugom, pa se on žali, pa to pada i tako dalje. Najnormalnije firme funkcioniš. Bogoljub Karić, poznati ne tajkun u Srbiji, pošto kako Bogoljub tajkun, dobio mogućnost se vratiti najnormalnije, da, zaboravilo se sve. Onaj Cane Subotić, oslobođen svih optužbi, pa najnormalnije sve. Ovaj, poti koga si se izborio, majstore, samo mi to kaži, jednog mi daj, poti koga si izborio? A i sećate se one rečenice 2016. godine kad je rekao da država nije spremna i sposobna da se razračuna sa huliganima i navijačima na stadionu. Ja. Kako ćeš onda ti, mislim, e to je ono, ali sad sam primetio nešto drugo. Ovaj, imam samo još dva pitanja pa ćemo da pređemo ako se Marko slaže. Prvo pitanje je, da li si primetio sada njegovu taktiku, kažeš da ga ne gledaš, tako da ti, da li su ti ljudi javili da te više uopšte ne spominje imenom? A to je davno. Nego krenuo da priča o tebi, ali te gospodar, ne spomene, ali zato ovi kjerovi okolo laju Đilas tajkun, Đilas tajkun. Ali niko ne može da poveže da misli na mene. Da, niko, apsolutno niko mi nije jasno. Kao pitanje ono milioneru, sad, glavno na koga je mislio. Da li je to dobar njegov marketinški potez? Šta misliš? Jel mu donosi glasove sada? Šta ga briga, ono je spominja, kad ovi spomenu 500.000 puta svaki dan i pišu po tim novinama ta ludila. I da li je ovo sada dodatno poniženje opozicije kada on priča da se sada plaši nove pojave u društvu, a to su ovi ravnozemljaši, ovi što brave. A mogu nešto da spitam ako najiskreniji. Koliko puta je taj čovjek slagao, aj samo ovih 8 godina, aj zaboravimo prethodnih 25 godina politike. Oko 17 miliona puta, ja sam broj. Ja ne mogu da shvatim, pa kako mu neko uopšte opet veruje?
Znači, on sve što kaže, neko je napisao, on laže i kad ćuti, mislim, to mi se dopalo, mislim. Sve čovjek svaki dan izmisli neku novu glupost. Ne, naš gost prethodni je rekao, ja ga nikad nisam uhvatio u istini. Pa ne, ali to je, on čovjek, naš bi onaj Velja Ilić, pa se zezali, kaže, Velja ima neke probleme, patio ne specijalnog, kao, da ne kaže sad, poremećaja problema, ne može da izgovori istinu. Znači, on čovjek je sve slago. Znači, nema stvari koje nije slago. I sad dođe opet nešto kaže, oni kažu, a, rekao Vučić. Pa šta bre, ako je, kakve veze ima dalje rekao? Kakve veze ima dalje rekao, rekao 100 puta nešto, ništa se bre nije desilo. Osim što je pogodio, što je pogodio koću u Zvijezdi, da, gol, onaj... Kad je naredio, pa, kad je naredio. Je, da. Gospodaru, isteklo nam je vrijeme za ove ovaj emisije. Da krenem, ne. Ja si, ne, ne, može sada idemo ga reći kutak. Ovog puta nema dilda ni vibratora. Kao sećam se, da. Simpatično si ti bio mladić. Simpatično mladić. Razmišljali smo. Našao sam ja. Ne, našao sam ja. Ali ipak vidi, smo zamenili u posljednju. Razlog zašto smo mi puštali te stvari tebi. Da ti to vidiš, ne samo ti, nego razveselimo vas. Ne samo tebi, nego svakom političaru koji je došao u emisiju, uvijek je zapao takav prilog. Da li kako se zove ova Nada Macura koja priča o svom seksualnom životu? Ajde, Jovan Marić, nemoj objašnjavati našu uređivačku politiku. Šta ste provalili ćemo zbog konkurencije. Namjerno vam puštamo da biste samo imali podsjetnik da takve stvari kada jednog dana opozicija dođe na vlast ne smije da se više nikada desi. Sada toga nema, sad sve sam magarac do magarca u magarećem kutku. Ono što je fascinantno, Ana Brnabić, Čale, dok nije postala zvanično mandatar, ona se toliko jadna borila i naprezala da podrži Vučića da bi poslala to što jest. Međutim, ona nije stala ni posle zvaničnog imenovanja za mandatara. Svaki građanin Republike Srbije osetio direktnu benefit toga, te pobede u svom novčaniku, za svoju decu, za svoje unuke. E zato ja moram da sačuvam Aleksandra Vučića. Ta paralelna borba je borba za bezbednost i sigurnost Aleksandra Vučića i njegove porodice. I zbog toga je važno da stalno pričamo o tome. I ako treba više vremena da posvetim tome nego radu na rezultatima, verujte, posvetit ću, zato što će se to svima nama i Republici Srbiji isplatiti. Zato što bez Aleksandra Vučića ova Srbija ne može biti tako jaka, ne može biti tako stabilna, ne može biti tako bezbedna i ne može ekonomski napredovati. Čale brani Vučića, što znači Čale štiti Vučića, što znači da je Čale iznad Vučića. Jer, znači, umjesto Vučić... I da će Čale da odbrani Vučića. Da Čale zajebanije od Vučića. Da. Ta, to se tebi čini isto tako. Pa, to znači ovo. Jer nije Vučić, Vučić bi trebalo štiti Čaleta. Meni se čini da baš nije normalno ovo što gospođa priča. Što? Pa ja ne shvatam. Pa ne, ona je rekla da ova pobjeda, ova pobjeda na izborima je svima nama napunila džepove. Razumiješ? Nije o tome pričala. Druga stvar, tek će da nam napuni džepove. Pa nije pričala o džepove. Ona jeste, ako ona odbrani Vučića od napada. Kad neko ko je premijerka priča, a mi ne možemo da se dogovorimo o čemu je pričala. Ti ali kažeš jedno. Ali izvini, ja Sarapa i njegova koleginica apsolutno dobro razumiješ. Ne, oni su, mislim, vidio sam. Kao mi k tebe. Vidiš, ti misliš o džepovima, a ja mislim, ja sam mislio na ove... O ideologiji. Ma ne bre, ja mislim da mora da ga sačuva bre od, znaš, da uvijek ima neki atentat u neki znaš, da imali streljanje, smo nešto. Da, i naš kako puto. Znam kako je opasno. Koga, čekaj, ja nikad to ne mogu da razumem. Gde ga napadaju? Pa u ovim, evo ovdje ga mi sad napadaju. U ovim medijima gde si ti gospodaru. Znam, tebe da, u medijima gospodaru. Jesi ja sad mislim... kupio 5 radiostanica? Ja. Da, rekao čovjek da si kupio 5 radiostanica. Ko je to rekao? Pa da, nije rekao ime i prezime. Pa ne pomešao ga sa Mitrovićem. On počeo da meša. Ja ti kažem, znači još malo i krenut ćeš log. Samo još malo ga nerviramo i to znači, posjećaš hvala da mi kažeš. Znači, ono što je više... jednu stvar mora da razumete. To je ta Geblesoština. Sve što ti radiš drugim, optuži druge da rade tebi. I to daje rezultate, pošto ne možeš da odgovoriš. Mislim, nema odgovora, da. Sad neko dehumanizuje, kako ste to rekli, Vučića.
Pa šta rade meni, čovječe, mislim kako se ovo zove. Znači, na tom Pinku 100 sati dnevno na svim tim televizijama, po tim tabloidima, ludilima, ali, ali ne samo meni, pogledajte ove ljudi, svako nešto kaže, oni odmah, bam, čovječe, lopo, ubica, kriminalac, pedofil, ne znam više šta, ajmo sljedeći. A ovaj, sad kao neko napada Vučića gde ni jedna novina nije objavila ni jednu reč nikad protiv njega, gde ni na jednoj televiziji nacionalnom frekvencijom nikad niko reč nije rekao protiv njega. Mislim, besmisleno, gubimo vreme na... Na, tu, na, na, na te ajde, priče ajde, ili na ludila. Sljedeći prilog je sigurno mnogo atraktivniji. Da, mnogo atraktivniji. Kada smo mi sklopili aranžman krajem 2014. i početkom 2015. mnogi nisu verovali da mi radimo ono što govorimo. Iznosili smo istinite podatke, razgovarali sa MMF-om, ali... Mnogi bi voljeli da kažu da mi radimo po njihovom diktatu, da ispunjavamo njihove želje, ali da li vam na takve ljude liči Aleksandar Vučić ili ja? Jer je za mene svaka bitka koju bijem za Srbiju kao bitka za život i smrt. Kao rasprava o rastu minus 1,5 ili 1. Jer je za mene ovo ne samo funkcija. Za mene je ovo... Od Boga dar i sticaj okolnosti da sve ono što sam u životu radila, školovala, se učila, govorila, mogu da primenim. Od Boga dar. Jel se sjećate na onom snimku kako se krsti Jorgovanka Tabaković? Jel se sjećate onaj snimak gdje Vulin stoji ovako, on se ne krsti uopšte, ovi ostali normalni se krste. Ne, ne, ona je samo radila ovo i on rekao, eto, od Boga dar. Pa dobro, jesi ti zadovoljan njenim radom, bre, stoji dinar. Dinar, eto, makar nešto stoji. Da, i imamo povećanje spoljno-trgovinskog deficita sa 3,6 na 6,5, zato što taj dinar stoji. Nije realan. Naravno, da bi mogao Miladin Kovačević, koji drugi deo tog uspešnog ekonomskog projekta Vučića, da da one brojeve, da sve živo razvaljujemo i da je kod nas neviđeno, nema nezaposlenih, nema ničega, rastemo, skačemo, Vučić viče. I onda dođe izveštaj Svetske banke, gledam ga juče, rast, a sad nas više ne porede samo Mađarskom, Rumunijom, Hrvatskom, tu smo otpali skroz, sad samo mi ovo Bosna i to Kosovo sa zvezdicom, ovo, i onda oni daju podatak sljedeće godine će Crna Gora da poraste 2,5 puta više od nas, mi 2,9, oni 7, Albanija će poraste 6, svi porastu više osim možda Bosna. Ne verujem ja to. Svetska banka, ma ne, to gospođa Tabaković, to Tabaković ona, ovo sa svojim Boga doktoratom da negdje iz tih Karlovaca, da, Kamenice i tako dalje. Da je on ja u Prištini znam gospođa Tabaković, ona je nekad bila direktor ekspoziture Raj banke u Peći. O, ima i taj snimak, mogu da vam ga pošaljem da ga pogledate, kada ona govori uspešno kako se ta banka neviđeno razvija. Kao što ste primetili, te banke više nema, nemaju, mislim. Ako ovi nastave još dugo budu vlast, neće biti ni Srbije. Bog daje, Bog uzima. Znači, ja ne znam o kakvim oni uspesima ljudi pričaju, mislim. Evo sad, kao uspeh daće svim zdravstvenim radnicima 10.000 dinara zbog COVID-a. Kako vas, bre, nije sramota, bre? Nije loše, bre. Pa kako nije loše? U Rumuniji lekar ima 2200, sljedeće na 2700 evra, kod nas ima 600, bre. E, ali to je, sestre rade za, to je fascinantno. 400, 500, nikada nam nije bilo ovako dobro. Nikada nismo imali takve rezultate. Nikad manje paru novčaniku, majku. I da te pitam jedno prosto pitanje. Pošto sad najviše ljudi odlazi iz ove zemlje posle usrednjih 20 godina. Pa što, bre, odlaze ako je super? Pa 2011. otišlo 13.000 ljudi, sada je 60-70 hiljada. A što odlaze ako je super? Pa to je pitanje, idu da pričaju kako je ovdje super. A misliš, platimo im, odu da... Ne, odu sami, kažu, ljudi! Ma ne treba da ih platiš, ne, oni odu, sami. Odu srećni, kaže, kažu, kako je dobro u Srbiji. Neviđeno, kaže, imamo te direktne investicije, nama pada... Dobro, lupetam, majmo dalje. Proizvodnja stalno, čudi me što ali ovdje ništa ne radi, mislim. E, ali vidi, osim ako Kineza. Ćeš ozbiljno da se baviš politikom, ma jo, a na dobrom si putu, trebalo bi da razmisliš o tome da školuješ kadrove i da imaš one akademije kao što ima SNS, jer samo akademija jedna politička može ovakve kadrove da iznedri. Sećamo se ovde kako je u prošlom sazivu parlamenta imali smo mnogo problema sa opozicijom. Konkretno, neki predstavnici opozicije, neki njihovi poslanici su uništavali inventar u Narodnoj skupštini. Oni su remetili rad čitavog ovog parlamenta. I mi smo to dopustili. Samo zato da bi pokazali da smo mi ti koji insistiramo na demokratiji. Pa neki naši poslanici su bili fizički napadani.
Luka Keba Kraba. Zato govori i to je fazon, bre, to možda, eto, da, a ima i sad opozicije. Ima ih milion unutra. Ma ima i sad opozicije. E, a stvarno nevjerojatno koliko kretena sličnih njemu ima u parlamentu. Stvarno dobro radi ta akademija. Tačno, ima, imaju taj, tu jednu mantru koju vrte. Da, koju mene su neki ljudi brojali 53 puta, su me pomenuli prvi dan. Prvi dan. Da, 53 puta, nemam veze ni sa čim. Ovo je se neko na Twitteru, sam gledao tamo kao da nek napravnu kao lutku pa da bodu, brate, kad ulaze onu vudu lutku. A najbolje je bio onaj Atlagić, tako se zove? Atlagić, taj je kraj. On je profesor. Marko Atlagić. On kaže, onako, priča o meni normalno, kome će priča. Ovaj, nadam se da taj čovjek iz opozicije sedi ovdje u sali i sluša. Pa kako bi ja sjedim u sali, čovječe, ne mogu da uđem u tu skupštinu, nisam bili na izborima. Znate, oni već znaju i kaže, da si ti ko kad zna kad je koliko... on bio vlast, onda su majke prodavale cigarete na ulicama. Čovječe, pobrko si bre, ne godinu, deceniju si pobrko. Ja kad sam bio vlast od 2007. do 2013. ja ne znam ko je prodavao cigarete na ulici, ali kad ste vi bili vlast, prodavale se i cigarete, i benzin, pa boga mi antibiotici, sve se kupalo na ulici. Čovjek pogrešio bre vek. Vek pogrešio. Kako to veze ima? Možda sumnja da si podkupio neke njihove da, ima, ove, ima poslanike, neki, pa znaš da valjaju cigarete. Samo još to nisam, brate, radio sve drugo. Ima još neki lik koji stalno dovodi tebe i gospodina Šolaka u vezu zbog gospodara izdaje Kosova. Gospodara Šolaka, Kulačine. Pa dobro sad. Gospodar Đilas i gospodar Šolak. Ja još kao gledanačnik. Ko je tu glavni, pa onda ja tu malo... Ja ti dam jedan savjet, drži se Šolak. Veruj mi, ako hoće da radiš ovdje, to ti savjet. Kada dođe gospodar Šolak, onda ćemo emisiju voditi na kolenima. Ej, sa svojim ovim... kako se zove? Kukuruzom. A Radomirović je sa strane da kaže oduprite mu se. E, ali ono što stvarno ipak ne možeš da prenebregneš i moraš da odaš priznanje predsjedniku, to je da je on onako, ne samo što je najavio ovu boru protiv mafije, nego je najavio je i da u ovoj zemlji niko ne može da uzima silu u ruke i da migrante maltretira i tako daj, da će država tu da pokaže svu svoju snagu i naravno poslušali su ga. Ono što vam obećavamo sa ovog mesta, od danas pa nadalje, hiljade i hiljade ljudi će biti narodna patrola i na ulicama Beograda, i Loznice, i Pirota, i Sombora, i Subotice. I kada vidimo da negde ima devijantnih migranata, kada se čujemo da je negde napadnut naš građanin, svi da sićemo i da reagujemo, imamo pravo na građansko hapšenje, imamo pravo da branimo našu decu, našu ulicu. Odmah mi ruka ovako kreće, a je vraćan kad slušam ovo. A? Malo mi neprijatno kada ovo čujem. Pa naode neprijatno, te neki ljudi neka muka natrala da beže iz zemalja gdje žive i oni neće da ostanu u Srbiji, normalno, pošto neće ni mi koji živimo ovdje, većina da ostane. Oni hoće u neku Evropu i gdje se bolje živi. Da li međutim, a mislim da ih ima nekoliko hiljada danas u Srbiji, tamo ima neko ko je, ima neke kriminalne aktivnosti, pa ima i među nama koji živimo ovdje, isto ljudi koji se bave kriminalom, tuku ljude, lome im ruke dok su u nesvesti, prebijaju i pucaju u njih, stavljaju bombe, mislim da je to malo veći problem. Policija treba dati svoj posao, ta Evropa bi mogla malo da bude otvorenija za te ljude koji su došli do nas, a ne da dižu zidove, pa kao mogu kod vas, a preko zida ne mogu, ali inače to digo Vučić je drug Orban, nije digo neko drugi, mislim. I da prihvati te ljude, da im da neku budućnost, mislim. A svi ovi koji na ovaj način govore, mislim, u meni, mislim, izazivaju i neku jezu i apsolutno to ne prihvataju. Šta je problem da pređu sa migranata na one pa koji ne samo, misle ali, isto? Mislim, naravno da ima, čitam i ja, ne znam, migrant prebio ovoga, opljačko ovamo, tamo. Naravno da ljudi, kad žive po tim tamo kampovima, ne znam u kojim uslovima, da su ovi seljaci okolo bune, oni kradu, neki od njih kradu neke stvari. Ali to država treba da reguliše. Ali bi ta Evropa trebala da reguliše da oni mogu da pređu, ne, kao primaju ih 3 dnevno, mislim. I
kao mogu da budu u Srbiji, ali ne mogu da budu preko onog zida. Da li misliš da su narodne patrole spontani izraz narodnog bunta protiv toga što se država ne... A što su narodne patrole protiv ovih što diluju drogu, deci? Pa ne, to ti kažem, ili su možda narodne... Upravo to narodne patrole... Ja gledam one ljude u Lazarevcu koji objavljuju bre slike tih narkodilera tamo gde policija neće da reaguje. Oni su bre hrabri, oni... Kažu, ovo su narkodileri koji prodaju drogu našoj deci, ovdje, daj im slike. Mislim, to je po meni građanski bunt. Sad ste vi našli, kao sad ćete vi s tim migrantima, šta će radite vi s tim migrantima, ne razumijem. Sad idete ih prebijate i nego dajte da vidimo kako ti ljudi koji dođu ovdje, da ova zemlja uvijek bila, ako smo nešto bili, bili smo otvoreni prema svima, mislim. Nikako da uspijem da ti postavim ključno pitanje, a evo sad ću uspjeti. Da li misliš da narodne patrole, slične desničarske, paradesničarske organizacije poput Leviatana, poput doktorke, antivakserke, zaboravio sam kako se zove. Miše Vacića, Milice. Dobro, da Mišu Vacića znamo da je, ali da li su oni direktni produkt ove vlasti? Ako nisam bio dovoljno precizan, sigurno nisam čime ti to pitaš, pa nisam na jasan način rekao svoj krajnje negativan stav prema svim takvim organizacijama i pojedincima koji to rade, to da se razumemo. Pričao sam više o ovim ljudima koji je muka natrala da beže iz svojih zemalja i idu ka Evropi. Naravno da vlast to podržava. Mislim, naravno da im odgovara, bi onda Vučić mogao da kaže, viš, ja se borim protiv ovih desničara, oni su grozni. Nema šta se boriš, bre. Ko širi mržnju, zabrniš mu organizaciju, ko nastavi širi mržnju, uhapsiš ga i osudiš ga, pa, mislim, šta je tu problem? Znači, sloboda govora, da, ali sloboda govora da širiš mržnju prema nekom drugom i pozivaš da se ne znam šta tom drugom desi, to apsolutno ne. Kakav bre Miša Vacić, mislim, pa kakav Miša Vacić? Sad Miša Vacić je kao, ne znam ti šta, mislim, čovjek bre... Dobro, on je sad već malo ide plasa. Ali onda se pojavi novi, pošto shvate da kad vidiš Mišu Vacića... Treba neko da bude... Pa gledao sam ne rekao divan, ali ko nekog, ili ne znam više gde, kad ovaj radi intervju sa Mišom Vacićem, to je bilo fenomenalno, pa mu sve najgore stvari kaže, a kao podržava ga. Kakav Miša Vacić, ali ljudi, iza tih reči... Tako smo se nekad smijali Šešelju na početku, samo da vas podsjetim, ove starije, ovi mlađi, srećom to ne pamte. Bio neki koji nešto pričao tamo, derao se, onda vadio pištolj studenta na čitanku, kaže ja sam i oni svi pobegli. Znaš kako je to bilo? Mi prolazimo pored Skupštine Srbije stare, Kralja Milana, i pojavi se Šešelj sa 20 onih što ga čuvaju i pravo, ako ti digne pištolj i prođe. I sad on kao heroja, mi se kao uplaši. Dobro, neko drugi umjesto pištolja nosi megafon. Ali, jeste, ali vidi, čim je on progovorio o ovome, znači da tu je debela izdaja u pitanju. E, hoću ličnu poruku predsjedniku Vučiću. Ličnu poruku. Predsjedniče Vučiću, molimo vas, nemojte da upadnete u klopku ucenom Zapada Amerike EU zbog puta Evropske unije. Da okrenete leđa Rusije i Kine. Niko to ne pomiješa, u suprotnom, zbog rezolucije Engleske i Amerike, Srbija će biti proglašena jedina genocidna država u svetu. Hvala, i hvala. Takva država neće nikad ući u Evropsku uniju. Hvala puno. Tačka. Tačka. Znak, usklika, pitanja. Šta još od interpunkcije imam? Crtica, kosa, malo crta. Se svima otrgo kontroli. Brate. Jeste, vidio si. Nije dobio dobar brief. Nagoni ga to. Nije dobio dobar brief. On je ovo iz najbolje namere. Jeste, ali Mariću nije bilo dobro. E, hvala puno što si bio gost. Hvala, hvala gospodaru. Ne, da će možda padne bonus neki. Pašće sigurno gospodaru. Topli obrok. Iako smo slučajno prekrdašili. Ne bih bio toliko optimističan da sam na vaše mjesto. Zvaćemo ga još jednom do nove godine. Dakle, dragi gledalci, vidimo se sljedećeg petka u isto vreme. Pazi, za kraj, Sima Magarac se sprdao sa novim ministrom čega? Šta je? Nečega. Želimo, da. Ali ja sam pričao juče s dve dame i pitao sam ih je li on realno retardiran i mutav. Oni kažu ne, bio je normalno dok je bio na faksu. A vi sad, dragi gledalci... Sima ili taj ministar? Evo, sad ćete da vidite. Ovi dakle, ministar. On će vam poželiti... Laku noć. Laku noć. Pa...
Načunite uši, u najavi je pobeda, kada uzme majk. Znanje da propovedam, napušavam odreda. Svak fake goveda šo veličaju lovu, koja je prokleta, klinču što se lože na prijave bolida, koji u isto vreme ne moš hoda i da priča. Sistem vrednosti ništa, kao i u vigla, pa se poduju, pucavaju za poštovanje strita. Muda su do neba, jer tu je ekipa, oči se dokazuju ko je veći divljak. U kolektivnoj svesti su našli sebi izlaz, jer kao individua svaki je ništa, demonstriraju silu bez nekog više cilja. Zajebu se u najavi pa iza rešetki se gilja, al deca nisu kriva, učena su pogrešno, pa ga je mrđu što je neko davno posejo. I'm the next best to reach you.